naša manifestacija Balkanskog prijateljstva koju ove godine organizuje naš klub, je inače tradicionalna manifestacija koju je nekada organizovala vojska, tačnije 63. padovarska brigada u saradnji sa grčkom linijom pobedonosnih daleke 1994. To je bilo tradicionalno organizovano svake godine i to je trajalo do pre nekih 5-6 godina kada se prestalo u organizaciji vojske. I da kažem, ta aktivnost je na neki način zamrla. Formiranje našeg kluba mi smo odlučili da, znači, pored toga što će naši veterani da živimo to malo šire i da učestvuju i naši prijatelji i kolege iz inostranstva. Glavna draž je druženje, vraćanje u neku davnu prošlost, družiti svakome od naših dragih kolega, pre svega rezervista pa dobranaca, pa i, ajde da kažemo, naše dece, naših rođaka, braći i sestara koji će doći sa nama da podele ovu radost nebesku, što bi se rekao. Sam naziv naše kluba Arhistrati govori da smo mi u vezi sa tim nekim nebeskim anđelima. Svako će dobiti nešto, znači neko skok, neko tandem skok. Pružili smo zadovoljstvo i onima koji se malo boje, koji će sa zemlje da gledaju, znači uz srpska makrobiotička jela koja se zovu pragnje, jednostavno uz pivo da sede na zemlji i da gledaju kako drugi skaču. Ja mislim da je uopšte ova pozitivna atmosfera, što smo svi na svežem vazduhu i što imamo to zadovoljstvo da se posle dužeg niza godina vidimo. Evo, danas kad smo se pripremali, ja sam gledao jedan snimak gde su naša tri veterana komentarisali koliko imaju godina. Pazite, kad neko skoči sa 65-70 godina, pa gde ćete veće zadovoljstvo posle dužeg niza godina. Verujte mi da mi je srce ovoliko, prvo, zahvaljujući našem prijatelju iz Beča, Miniću, koji je prošle godine fenomenalno napravio ovu stvar, ministarstvu koje nam je pomoglo, jer da nije bilo njih i Vazduhoplovnog saveza, sigurno ne bi bilo ove priče. Ali ja mislim da ta dobra energija će trajati duže niz godina. Zahvaljujući vladiki Jovanu imamo jednog grofa, imamo viteza, pazite, dođite, ja mislim, neće svi skočiti, ali zato sam rekao, dostojanstveno će sedeti u hladu i uživati u skakanju, dođite, snimite i njih, jer ja mislim da će to biti retka prilika da, pazite, svi su nama gosti, dragi gosti, ali ovi će na neki način biti posebni, zato što, pazite, oni su iz dalekog sveta, na balkanski skok, iako nisu Balkanci, došli čak, ajde ne spomenemo hrvatskog generala Mikolčevića, koji će takođe doći ovde i skočiti sa nama, znači, jeste, prošli smo neku priču, on je bio zajedno čovjek sa nama u brigadi. Zašto se ne bi družio sa nama, mislim? U krajnjem slučaju ti mostovi pomirenja na Balkanu će ići između ostalog i preko nas. Ko će u Bugarskoj prošli put? Kako veze nema? Nekom, a sve što je...
smo stari mi. Tužno je to sve. Viktor, nam je Viktor dedo. Znači, prijatno. Bravo, brate. Slavo BDVM. Я Виктор Дедов, председателем регионального отделения у нас на Кавказе, в Российской Федерации. 20 лет отслужил в БДВ сам. Люблю парашютный спорт, люблю Сербию, люблю всех тех, кто к нам хорошо относится. Поможем вам, Владико. Gdje si? Kao je? Da te vidim. Ovo je Vladiko, kako sam danas bio. Ajde, ajde, ajde. Ajde, moramo se dogovoriti. Ja znam da mi kad se ne vraća mene, ako se sete na dan bezbednosti, sete se ako se ne sete nikom ništa. To je bila moja dužnost da radim.